Almina, ti si nam pevala tvoju ideju pesmu. Znači, ne mogu da ja ubrzavam temu pesme, udavit ćeš se od teksta ako ubrzamo temu. Gle, koliko teksta imaš, čovječe? Gde si mislila da staviš... Da, ovo je bilo po tom tempu... Ti si nam pevala ovako kako si ti zamislila. Dobro, subota je, ljudi, ja mogu da pravam makar još jedan da budem sigurno. Naravno da možeš, znači, sve ovo... Samo dva minuta, ljudi, nema problema, ja ostajem s vama. Ja ne kažem da ti nisi u pravu ili da si u pravu. Ja samo tvrdim jednu drugu stvar. Napraviti više brejkova od ovih koje imate je suludno. Moje mišljenje. Gotovo je onda pesma, nema dalje šta se kaže. Druga stvar. A to ti je kompetentno mišljenje. Znači, ja uvijek gledam sve jednako. Gledam da ako nešto može bolje, da se napravi bolje. Ako nešto kao što su... Može bolje, brate. Pa, da ti kažem otvoreno, ja mislim da može, ali ne u smislu sviranja, nego u smislu vaše energije, u smislu da budete odmorniji, pošto ste već svi na, vi bijete u crveno. Ti si blijeda s podočnjacima do ovde, jer si neispavana, umorna, iscrpljena. Razumiješ, ovaj čovjek je danas cijeli dan proveo praveći ovdje 45 gitara, ovaj trči oko bubnjeva, oko svakoga, Luka više ne znam ja šta sve radi, ja više ne znam šta sve radi. Znači, hoću ti kažem jednu stvar, praviti sintezu James Browna u nekakoj 90-im, ovo je meni ta pjesma, funky, opuštena, ono... Grey Jones. Pjesma, ono, morska, ja je tako gledam, kao morski funky. Usis, ajde probam, ajde vidimo še, ajde. Da, ono, mirno spava, ajde. Mislim, volio bi da se nešto desi, ali ja ne želim da ugrozim njenu boju glasa. To mi je prva i osnovna stvar. Po cijenu da će ostati samo s gitarom. Ne znam, možda će se sad još gore. Opusti se, brate. Pa vidi, ne možemo tako. Možda u tome probati. Moraš da digneš glavu, brate, ne znam. Glupo je da kažeš čoveku u facu, brate, aj probam opet on ode, brate. To je već ono, break down. Pa vidi, Mina, nemoj da padaš, to su gluposti. To su gluposti. Ja padam od gluposti. Pa nemoj, molim te, zato što nemaš razloga za te. Vjeruj mi da nemaš razloga, dovoljno se... Malo pre sam otpevala prvi put na probi, godine mu ne hvalim, ravno. I sad sam uzela da otpevam, godine mu ne hvalim. I on kaže, promenila se, ne umem. Pa j**a mu mater, hoću da pustim glas. Pa šta da radi, kako da otpevam da mi se čuje glas ako treba da pevam fleh? Ne, ne radi se o tome. Metriku pevanja si promijenila, ne melodiju pevanja. Pevaj kako god ti želiš da pevaš. Vi imate problem u komunikaciji, ljudi, ništa drugo, ne razumijete se. Uopšte, znači pričam francuski, oni i kineski, to je to. Ajmo još jedno. Treba nam bude zabavno, ljudi, da uživamo, da nam bude strava, brat. Imamo još da se idemo, posle tebe. Bila je se, da ćemo stići. Šta ti je, nismo ni 10 minuta bile na prvi. Ajde, ajde, da gubimo vreme. Mnogo brzo ušao u to. Yes. Nisam završila uopšte reč. Fali, ovo već si ušao. Dobro, moja krivica je što se nisam osjećao dobro na probi, što sam bukvalno lalala, čisto da postavimo akorde što ste mi i vi objasnili. E, pa izbacit ćemo to, tu, oktic metar. Ali moramo samo da ga stavimo na pravo mesto. Ko je? Pa da završim reč. Ajde, završi, ajde. Hajde opet. Ajde, odmah pevanje. Tri, i... Ne mogu tako. Sviđa mi se jedan mali, baš mu ništa ne fali. Volim da me baš opali, godine mu ne hvali. Da ste znali, iako ga niste dali, on meni srce žari, jedno drugom smo se nadali.
smeta mi se što smetam što sam ja sama. Može dva takta još da se sviraš. Znači, što ti da te ja prebijem? A? Češ da skočim na binu da te prebijem? Tebi se sviđa. Meni je skroz uredno. Dobro, okej. I šta se smiješ sad? Šta se smiješ? Pa zato što vas volim, sad sam sigurni opasno. Trebalo mi je da probam još jednom, iznerviralo me što je otišao čovjek s probe, brate. Brate, ova stvar možda pobedi. Ček, i ona i dalje drži slovo. Izađi iz bine. I dalje drži slovo. Mogu dođe po stvari ako nije probao. Ne!